Na prvi pogled, slika iz vazduha koju je naš dron snimio ne govori mnogo o stanju u kome se nalazi ovaj voćnjak. Početak juna, par dana pred berbu, veliki broj trešnjara širom naše zemlje obojen je u zelene i crvene boje. Ipak, kada dođete do bilo kog nasumično izabranog stabla u zasadu Nenada Krstića, čak i ljudi koji nisu mnogo stručni u ovoj oblasti ostaće zapanjeni. Stabla dobrano ispunjena crvenim plodovima, ali ne bilo kakvim, već izuzetno krupnim plodovima, gotovo bez ikakve mane. Plodovima čvrstim na dodir, a izuzetno slatkim, što je naša ekipa imala prilike da iskusi. Znajući kako je proleće iza nas i činjenica da je berba u ovom trešnjaru predviđena da počne za nekoliko dana, što znači da će voće dobiti još na krupnoći, slatkoći i obojenosti, jasno je da je ovaj zasad trešnje jedan od najreprezentativnijih u našoj zemlji. A glavni protagonista ove priče, pomenuti Nenad Krstić iz Mladenovca, kaže da stanje u kom se trenutno nalazi njegov zasad trešnje nije plod čiste slučajnosti. Prvo su išli ogledno polje, pa da se gleda kako se koja sorta ponaša za ovo podneblje, kako koja podloga se ponaša i ukoliko se tu napravi neki rezultat, ukoliko ja vidim da ja sa tim mogu da se izborim i da napravim pravu stvar, onda se krene sa ulaganjima i onda krenemo u priču veće savremenijeg zasada. Evo ovdje ima hektar i 15 koji izgleda ovako kao što vidite u ovom stanju. Učio sam, učim i učit ću, što je najveća stvar. Ali evo već možda sigurno 10 godina iskustva, ali intenzivnog iskustva, znači da ne kažem svakodnevnog. Potrim podrazumeva ne samo obilaženje trešnjara u Srbiji, ne samo čitanje knjiga, upoznavanje sa profesorima, nego gledanje raznoraznih klipova kako se to radi u Čileu, kako neko u Azerbejdžanu proizvodi trešnju. Znači sve nešto gde može bukvalno da ima dodir sa trešnjom, ja sam to pogledao i učio odatle. I svakog primjera po nešto malo može da se nauči. Ipak, ne dajte se zavarati. Iako je temeljno učio pre nego što je posadio prvo drvo u današnji voćnjak, i Nenadu su se greške potkradale. Prva je bila što je pratio trend srpskih uzgajivača i posadio sorte koje su potpuno pogrešne za ovaj mikroklimat. Što se tiče sortimente, na tom prvom zasadu koji smo od 30 ari, tu je bio čuveni italijansko-nemački sortiment Ferrovia Cordia Regina, koji se pokazao kriminalno loš i pored nekih tih ognjenih polja gde je obećavao, ali pošto svi struka u glas preporučuje te tri sorte. Srećom sam malo posadio te tri sorte koje su kriminalne za naše podneblje. Kordija recimo u maju desi se, evo imamo primere sad u Srbiji, prepoznaće se i proizvođači. U maju opadne po 50, imate to čuveno majsko odbacivanje, po 50% roda otpadne. Iz razloga zato što je ona jako osetljiva sorta koja zahteva takozvane te neke chilling hours, znači u prevodu znači hladne sate tokom zime. Znači ona mora da ima određen broj sati ispod 6 stepeni da bi ušla u neku njenu fazu mirovanja, da bi ona sakupila neku njoj potrebnu snagu i pokazala rezultate u ovo vreme. Kad su blage zime, a mi nismo ni imali zimu, znači ne možemo da kažemo da smo imali ni blagu zimu, ta sorta dolazi do kataklizmičnih rezultata u našim zasadima širom Srbije. Kada je konačno došao do idealnog sortimenta, čini se da je voćarska priča našeg domaćina dobila na zamahu, a pored toga na naplatu je došlo i akumulirano znanje. Rezultat svega je ovakva razgranatost, količina i krupnoća plodova tek u trećoj vegetaciji. Već u tom zasadu sam krenuo sa drugim sortimentom, a to je samooplodne trešnje Black Star i Grey Star. Tu smo došli do neke idealne priče. I priče koju treba po meni svaki voćar, trešnjar da se bazira u budućnosti. To je ovo ovde gde se mi nalazimo. To je taj srednji zasad koji je isključivo pola Black Star, pola Grey Star. Konkretno ovo ovde je Grey Star sorta koja sad, ja ne znam da li imam kod sebe, tu je kalibrator, ali vi vidite ona je tek krenula negde da menja boju, a kalibar je u ovakvom stanju na 26, što znači da bukvalno jedna trešnja neće biti ispod 30 kalibra. I ono što je jako bitno ovde su
to su trogodišnji, njima je treća vegetacija sada, a mi ovdje imamo kompletno formirano stablo. Stablo koje ima od 15 do 20 lateralnih tih grana, stablo koje, pa po mojoj proceni, ja ću biti iskroman i kazati da ima možda 3 kg po stablu, ali vidjet ćete i sami da tu ima i više. Tu su se primjenjivale baš te tehnologije koje sam učio, čitao, gledao i savjetovao se i sve živo. O čemu se radi? Sadnice su kupljene uvozne iz Italije, plaćene 11 evra, što će nekome opet biti nenormalno skupo. Međutim, sa tim sadnicama sam ja prezadovoljan. Iz razloga zato što je sadnica ekstra kvaliteta. Sadnica je došla visine otprilike 2 metara i bez ikakve grančice na njoj. Ono što sam ja prvo uradio, to je da se od 2 metra prekratim na 1,5 metra, ostavim vršna 2 pupoljka i ispod toga 5-6 pupoljka skinem. Iz razloga da ne bi, svi trešnjari znaju da uglavnom prvo kreću kod tih mladih sadnica da rastu grane pri vrhu. Takozvani apikalni rast ima trešnja. Skidanjem toga i onda dole sam izabrao 8, znači tačno 8 pupoljaka na kojima sam vršio rovašenje i koje su se premazivali promalinom. Sad ti iskusniji trešnjari znaju o čemu se radi, ali tu postoji izuzetno, bitna stvar kod te radnje. Ta radnja može da se radi isključivo kad je na polju oko 15 stepeni. Znači, ovaj sortiment Grey Star i Black Star traži izuzetno, oštru rezidu. I treba se znati koju granu treba rezati na koji način. Black Star se totalno na drugi način. Grey Star u prvoj godini izađe grana u drugoj po celoj dužini da rod. Dok Grey Star u toj drugoj godini nema rod po celoj dužini, nego će ga dati tek samo ovdje pri kraju grane. Navike srpskih uzgajivača trešanja moraju da se menjaju. To je prva stvar koju nam je gospodin Krstić saopštio kada smo započinjali razgovor. Sortu burlat, koja je i dalje dominantna, kod nas odavno smo trebali da zamenimo, naglašava ovaj voćar, jer ona sa sobom donosi samo nevolje. Pa vidite, to je pitanje klasično, da, koliko je, ne znam sad, Ferrari bolji od Fiće koji se proizvodio, koji je bio omiljen u staroj Jugoslaviji. Namjerno sam rekao Fiće zato što je burlat u Srbiji krenuo da se proizvodi 1968. godine, predložen je od strane naših voćara na čuvenom sajmu trešnje u Vrnjačkoj Banji. I eto vidite, od 68. godine mi smo u 21. vek ušli i dalje nam je vodeća sorta burlat. Opet će biti problema, ali najviše zbog tih koji proizvode burlat, jer burlat je, cena je kriminalna, ali ja s neke strane moram da budem i iskren i da razumem i te otkupljivače. Posle svih ovih kiša koje su bile, zaista burlat je u kriminalnom stanju. Znači, napala ga je monilija, ima ogroman broj ispucalih plodova. Čast proizvođačima koji stvarno i burlat mogu da iznesu jako kvalitetno, ali ih je broj mizeran. Tako da burlat bukvalno obori cenu i ovim novim trešnjama, sortimentu kojih nema mnogo. Međutim, srpski poljoprivrednici odavno poznati po svojoj tvrdoglavosti i mantri "moj deda i otac su tako radili, pa ko sam ja to da menjam", čini se da su najveći krivci haosa na tržištu trešanja i nemogućnosti ostvarivanja dobrih otkupnih cena. Uostalom, nepisano pravilo koje je godinama pratilo tržište trešanja da kada pada kiša, cena strmoglavo ide dole, dovelo je do toga da je ove godine neizvesno na koju cenu uzgajivači trešanja mogu da računaju. Pa ova trešnja, ja se nadam da neće ići ispod 250 dinara. Mada je to je najškakljivije pitanje, znate, mi nemamo uređeno tržište i to je veliki problem i na tome, kažem, to je problem sa kim moramo da se suočimo i radit ćemo na tome intenzivno, ako ne u narednih nedelju dana, ali sigurno kad bude prošla berba, tu mora doći do ogromnog okupljanja trešnjara, jer previše smo prepustili stvari slučaju. Kažem opet, i ne želim ni na koji način da umanjim ljude koji nemaju te savremene
sortimente i savremeno to voćarstvo koje se navodnjava, koje se prihranjuje bukvalno na svaka 3-4 dana, znači zahteva svakodnevni rad. Ovde, kad vam krene vegetacija, do dana današnjeg je svakodnevno prisustvo potrebno. Znači, ne želim da bilo koga minimiziram, da kažem bilo šta loše, ali mi koji smo ušli ozbiljno u priču, moramo ozbiljno se zabavimo s tim i da napravimo ozbiljno udruženje i da ozbiljno se izađe sa dobrim količinama na tržište. Samo tako možemo da napravimo neki uspjeh. Ovaj voćar ipak ne strahuje, jer plodovi na drveću govore u njegovo ime. Interesovanja već ima, iako se tek sprema da uđe u berbu. Interesovanje je veliko, jer ja sam u kontaktu sa tim hladnjačarima i oni obilaze zasad i vide kako je stanje i kad su videli u čemu se radi, apsolutno nema problema. Jer to je ono što oni traže. Oni traže, ovo nije prva klasa trešnje, ovo je ekstra klasa. Pokazao sam vam posle tamo, videli ste sami, najnoviji neki moj sortiment, to su trešnja koja se zove Rocket, koja je prosto, ja mislim, čudo prirode. Evo, vi sami kad ste probali niste mogli da verujete da tako nešto postoji. To je trešnja koja je izuzetno čvrsta, izuzetno transportabilna, i koja je sad, malo pre smo zajedno na kalibru merili 34 mm, ostale su bile po 32. A još su uvek, meso im je, nije dovoljno sazrelo, oni treba da dobije neku crnu boju, znači još treba 3-4 dana da ona sazreva. Zarade od ovog zasada još uvek nema. Još uvek su u toku otplate investicija, govori nam Nenad. Međutim, kao velikom ljubitelju trešnje, sebi je dao zadatak da napravi najslađi plod u kome će najpre moći on da uživa. I to je ono što ga sve ove godine hrani optimizmom. A kada razni stručnjaci dođu i dele pohvale, te stoje u čudu posle svih uspeha do kojih je ovaj voćar stigao u proizvodnji, čini se da našeg sagovornika i najviše motiviše. Pričao sam tu za slučaj gde moja Regina recimo 5 dana ranije dolazi u odnosu na Kordiju, gde profesor nisu verovali, gde takav slučaj, jer u njihovim knjigama treba 7 dana posle Kordije da dođu, i da nisu verovali, apsolutno misleći da ja se ne razumem u sortimenti i da ne mogu da prepoznam Kordiju u Feroviju. Kad su došli, morali su da prate ručak za opkladu i rekli su da takav slučaj bukvalno nije zabeležen u Srbiji. Znači, mikroklima je čudo i ne možete da se bazirate ni na koji način na ono što piše u knjigama. I za kraj, ovaj voćnjak je otvoren uvek. Ko želi da se uveri da sve ovo nije samo prazna priča i da se u Mladenovcu nalazi trešnjar u kom pravi ljubitelji trešanja mogu da uživaju, Nenad je uvek raspoložen da prodiskutuje sa vama, čak i otkrije tajne uzgoja, a pre svega počasti sa izuzetno slasnim plodovima.